Impresivnom bakljadom i himnom završen je tradicionalni vidovdanski turnir u malom fudbalu. I ove godine turnir je imao memorijalni i humanitarni karakter jer su organizatori željeli da se priključe prikupljanju sredstava za lečenje male Sofije Markuljević iz Batajnice koja se bori protiv opake bolesti i da odaju počast svom tragično nastradalom drugu Marku Zogoviću. Sećamo se na našeg brata i druga koji je preminuo 2007. godine i neko mu je večna slava. Za dve nedelje odigrao se zaista lep fudbal, se igrao svako večer, se ovde igrao fudbal. Mnogo lepih poteza, mnogo dobrih igrača. Nadamo se će sledeće godine biti još bolje. Kao predigra finalu odigran je revijalni meč muške i ženske selekcije škole fudbala Vojvodina i ŽFK Prave dame i Stari Banovac. Više od dve nedelje svako večer su se na obnovljenim terenima za male sportove u ovom naselju igrali mečevi, a prvo mesto na turniru je osvojila ekipa Drča Trans Pizza Meč, drugo Šangaj Komerc, a treći Diskon Piće Trio. I oni koji su učestvovali i oni koji su gledali kažu da turnir iz godine u godinu dobija na kvalitetu. Turnir je, za razliku od prošle godine, dosta napredovao, uveli su još neke detalje koji su zaista pružili baš onako užitak i publici i za ovaj kraj, za opštinu je zaista nešto lepo, samim tim što je humanitarno, što se propagira sport, zato je motiviše i ljudima da dolaze i da igraju i da gledaju turnir. Iako je turnir završen pre uvođenja restriktivnih mera protiv širenja koronavirusa, apel organizatora da se dođe sa maskama i drži distanca su u većoj meri poslušali stariji, dok su mlađi posetioci bili nemarniji. Svi se nadaju da će naredni vidovdanski turnir biti još veći i da će uslovi epidemije biti prošlost.